Ja se izgubio. Gdje si, momak? Kako si? Aleks, sela, dobro. Dobre, ti. Vidi sam te našu, svidio. Maša, sela. Ima li bujruma? Pa ima. Gdje ćemo mi sjesti, ćemo malo vani. Pa gdje god hoće. Lipše nam je vani, ha? Ajmo malo vani ovdje. Gdje god hoće. Malo ovdje ćemo vani. Jebe. Pa što ima? Se vidi, ja sam te iznenadio. Matar je ti, nemoj. Ovo nam je naš dedo. Mujčin. Sad se nalazimo u jednom lijepom selu kod Novog Travnika. Selo se zove... Petučić. Jeste. A dedo se zove, ime, prezme... Hrustanović Mujo. Hrustanović Mujo. Jeste. Najpoznatiji igrač. Jeste. Na koridama, na teferićima. Jeste. Vole ga žene, ljepše od Brene. Jel? Malo smo se našalili. Ja. Sad ću malo pauzirati pa ćemo sjeti digod, ha? Može? Hajde. Kako... Ajmo u kuću. Ma šta ću ti u kući? Šta ću ti u kući? Ajde idem, ajde kad hoćeš. Ajmo u kuću. Moj dedo, moj dedo, gdje ja tebe nađe? Bojom ti, samo iz vode. Jesam ti iznenadio, jesam. Jebote. Ha? Nako je. Veliš uvijek kod kećina sad u njega. Ti, pa ja ravno. Pa sam si, s kim živiš? Pa imam mi to je sin sa mnom, sam ja živim. Sami vas dvojica, ba ja gore auto prošao, pitam, ne znam ko je, ja ga pitam gdje mučin, kaj je tu je. On na spratu gore živi. Aha. Nijedan nije oženjen, jel? Ma kaki ba. Šta ćemo s tobom? Pa ne znam ni kako. Ćemo tebe ženti. Ova vidit će vam, trebalo bi. Hajde, baš ti lijepo, toplo, fino. Ne treba tebi mlada. Pa nemoj. Ne treba tebi mlada, vidiš kako je. Ne treba kad ti rekliš a sad će raditi. Dedo, nemoj tako. Pa daj, bola, nemoj se. Pa ja tako ti dođe. Hajde, nek sam te našao. Ti zatvor, brata. Ma neka imamo, nek malo imamo svjetlosti. Keću malo snima sad, znaš. Pa snimaj ti. Nek malo imamo. Evo koliko je sati. Ovaj. Tako. Vidiš u kako sam ti došao, moje mućne. Hajde, iznenadio sam te, znači... Svaka ti čast. Ima li na teferića? Nema sada dok... Dok Ramazan ne prođe ništa. Pa ja. Postiš i ti i ja. Nemaš ništa. Postim oba. Pa šta? Svaka čast. Lakše ćemo ti curu naći, jel? Pa lakše ćemo. Mladu. Naćemo poslije bajerma, bolan. Naći ja nju, ne boj se. Aj, dobro. Baš lijepo. Ja ću malo naštimat fotoaparat. Pa ću ja malo s tobom sjest, pričat ćemo. Može? Može. Okay. Može. Sad pauziram. Mislim da se muštimo ovaj aparat danas malo snimi. Ja ću kraj tebe sjest malo, pa ću po koju razbacit, pričat malo. More, rođe. Može. Šta? Eto. Ja smo i ti veliki obave. Ma niko nas ne umjeta, jel tako? Nema tako umjetat. Ovdje. Šta? Ja, eto, i ti šta. Koji, šta mi radiš? Kako živiš? Dobro, hvala Bogu. Držiš ista stoke? Na, ništa, ja ništa. Ne držim rođu, ja imam svoje penzije i briga mene, ne interesuje me ni za stoku, ni za... Koliko imaš penzija? Pa, smijem znat? Smiješ znat? Jedno ili dvije? Imam dvije penzije, ali... Nećemo govoriti o brojka, parama, lakše nije... ćemo te ženi. Yes. I mene je današnje lete na paru, samo znaš. Brojke, rođo, para, neću nikome. Nećemo tu. Nikoliko, jer ja imam... Misle... Jer ja imam iz Austrije penzije, imam i našu. Aj dobro, nek' ti nama zdravi živ još puno godina. Hvala Allahu, šuću i godine ako Bog da uzdravlju i veselju. Svak nek živi što se mene tiče. I nek' je dobar. Koliko godina imaš? 73. Fijem. Ima još u tebi na fake. Pa vidio ja sam tebe na koridoru, kako ti igraš pa kada ja ženama ona kola. Ne može s tobom. Ja sam me gledao kad sam bio ko se je narostao za 8. mart. A nisam tad snimao, nisam gledao. Nisi ti snimao, ja sam snimljen. Ma ima tebe... Na YouTube-u, bole. Tebe svak živ snima. Postao si malo... Popularan. Pa i u Puračiću imaju. Omiljena osoba. I išli smo u Puračić, znamo. Pa snimali me na YouTube-u, bole, dole. Ma neka nas uđi. Čovjek dođe, hoću li te kaži snim, smijem li. Nimoj ti što, ja sam slobodan čovjek bolan. Jel, ne kriješ se ženi? Ma nemam ja od koga kriješ tako.
Tako ti je kod mene i voljno. Nemaš ali, žene, nemaš se koga plašiti. Ja sam za izlazak, ja volim prohodat, volim. Ja sam svaki, ako umetalni koncert Ubgoj nima, ja taksi znam plat pa doći. Tako voliš te ferče, koncerte? Hoću da probam se li se i tu noć, pa a i koliko da ne... Da proživiš, pa magar sve proda. Ali bilo svakome pomoć, hoću učiniti i učinio bi. Bolje mi je i dat i za pomoć njemu da se leči nek da kockam ili da pije. Jel pošteno? Pošteno. Pa eto, što ću popiti pokockat, volim da narodu nek spašava se, pa šta. Da će znat, Allah ima nevo neklen donosi i daje. Zdravlje, kako zdravlje? Ma dobro, rođe, ja 50 godina nisam odšao ljekar. Čim se raniš? Medom? Možeš li mi reći? Ledanu vodu pijem i sad iz friždera. Bila zima, bila ili ne bila? Ledanu. U mene je ledana voda, led u njoj mora. Piješ li? Nisi. Kako? Ma i ja rekao. Ne, to nema, nit pušim, nit pijem, nit. Zato si ti... Troškovi su zato samo oko... Zato si ti nadero godina. Troškovi su samo oko Teferića i oko žena. Na vas će žene dokrajći ti mene i tebe, hoće li? Ma neće. Ma hoće. Ma neće, bolam. Jel da? Pa ne mogu, nivo ne... Koliko ne hoće, jel nema? Pa da, teš. Ovo selo nisam malo redom dolazi dva put možda. Poruko, jel? Pa ima nas preko 70, ja mislim, stanovnika ovde. Ali je sve jedno u peću, je džamija za svih. Pa imate i vi ovamo metak? Ima metak naš, što smo mi napravili, to je naš metak, da imamo ovako ovdje. I priko Ramazana je to držimo, i hoću i sve. Što se tiče. Sve dobro, hvala Bogu. Dolila. Do sad dobro, ja od Allaha bolje nikad ne tražim. Sad si veliš najzadovoljniji, najsretniji, jesi? Ma, jesam što se tiče svega i zdravlja i svega, ali što se tiče nemam svog druga, nemam nigdje ništa. To odmah zapamti. Koliko ima da sam? 7 godina. Dođe. 7 godina ja hodam. Djeca se razišla, imaš djece? Imam i ličer u Orašcu, zato imam sina jednog u gradu. Imam ovog ovdje na spratu, što? Vas dvojica. Pa šta, ne jedan. Nijedan nije oženjen? Nijedan rođen. Šta? Kako se ovdje živio prije? Dobro, hvala Bogu. Ja sam amdulila, ja sam živio, ja sam rođen. Selo kao selo, gdje se išlo u školu? Na Trencu. Kojim putem? Ovdje na Zubiće, kod sam ja došao. Ma ne, ne moraš. Tuda, nego ovdje poprijeko smo... Ima neka prečica, ili? Ima. Ko se ja staza ili? Put bio, eto. Sva su djeca odavde išla pijehe, sada idu s autobusom. Je vas bilo koliko, ja šta? Pa bilo nas je više dva put, ne sa što nas ima. Svaka kuća brojala petero, šestero, ili? Može, ima pa. I desetero. Jo. Ili bila zima, ili padalo, ili sibalo. Mi smo išli u školu, a sad ovo... Gost pojao. Dok malo kahne, jeli neće u školu. Ma da, ma nema od toga ništa. Od mladine nema ništa. Eto, sve gnjilo, jel da? Ma joj, da. Hvala Bogu, sve. Imam i manje ljudi, da ga nadaleko nema ovako. Moram napraviti 6-7 kuća da... Niko me ne smeta. Nit me smeta. Fijel. Taki položaj, evo, ovo je moje ovdje sve što su tamo. Još mora stati 5 kuća tamo. Pa omladna se seljava, jel? Ode sve. Bože moj. Šta da ubrati? Ma neće ni da se žene, volim. Neće i da se žene. Ne znaju za žene. Šta? Lomak, bujrum. Bujrum. Nekate s nama. Ko je ovu? Hato.
Haso. Komšija moj. Komšija. Salam uvijek. Alek, selam, kako si mladić? Dobro je ti. Dobro, hajde, budem. Ma malo ja došao kod pa, hajde, da sjedi. Pa vidi, ja, kad, gdje si bio? Bio mi. Evo da, ako snimao te. Nismo mi, gledamo tamo film. Jel da? Nemoj. Nismo. Ja, bio, ko što je kada tako. Bude si malo. Sad. A malo ja ljudikam, ja mujčin, ko jaran. Mi, smo, ja, bio, mi se sve tamo po teferčima. No, no. U 11 sati ja nigdje nikoga ovdje. I bio kod para tamo. Eto. Bio ja kod komšije tamo na kap. Pa ja, evo te. Jesi uzvan? A danas ne postiš. Ko je? Danas te postiš, jel? Ili postiš? Vodao si mi se sad, joj, šta ćemo? Ne, čiji? Nakalam će mi jedan dan, jel? Može. Da nakladi se srebala. Da si malo pa ću od... Neka, na, ja ću ište što ne valja. Ja to mogu ište što ne valja. Jest. Sjedi ti s nama ovamo. Hajde ovamo kod nas, bojice. Nemoj biti zetak sad. Ovaj... Ja suzio ono što se... Lakše. Pa stati ja kare nema. Ti joj ići uz metnu koju. Napravi koju metnu. Ko pravi metle? Ja. Ti? Daš tebe malo snimi kako ih praviš. Može? Mo moral nema snimati. Imaš ništa materijala? Imao nešto. Napravi. Aj ti što god pripremi doća. Sepata isto. Imam jedan sepat. Aj ako imaš malo materijala. Nema ništa materijala. Znaš koliko sam toga metala? 150. Bridžove metle? Ja. Praviš? Onda... Da malo vidim. Cepat. Cepat sam napravio... Sam malo. 15 sam je. Sad. Cepate radiš i... Ja. 15 sam je pravio. 30 maraka su mene cepate. Metle. 5 maraka. Bridžove metle? Ja. Ako treba daću ti jedno... Ma, imao sam volj da te snimim, da vide gledalci kako ti to radiš. To sad dok pripremi materijala pa ćete zovniti. Eto, može, Boga, budem. Samo zvrkni, ja dušim. Eto. Onda... Kod znači, brata. Sad nemaš materijala? Ne, možda. Pa 150 sam im prodao. Imao mi još jedno četiri. Jedno metala? Napravljeno. Samo malo, hajde ti prođi malo ovdje kod nas ako može. E, eto. Sad snimam, jel? Vi ste komšije, jel? Tako je. Družite se. Non stop. Non stop? Ja. Jeste si ikad posađao? Nikad. Ne. Pa što ne. To je? Šta ja znam ova gulja? Nikad nije. Lijepi je, molim. Molim. Ivako je Ivako. Dobro, bolno, najdem. Šta? Kako zima prođe? Je dosadno? Ono je dosadno, ali šta Bože moj. Iziđete jedan drugo malo na prelo, na prelo i zajedniš u dane malo. Dan je, haj opet drugačiji neki noć, ali noć je zajebana, sam se odvojiš. Da ti ne znam šta bude i nema. Da dovede i jebe. Ja, smijel staviti oglase. Da bi se dedo ženio. Smije, rođo, pa ti znaš da sam ja stavljen na 100 oglasa. Na 100 stubova, evo. Nema jedan. Bićo me, oženiću se ja, samo neću svašta. Ne svašta? Neću, Boga me. Kakve voliš? Mo, neki starija, neki već 70 godina, ali nek more poigra, bar kolo je, Boga. Ti, da ti igra, mlada. Ja sigurno da more sa mnom ode. Ja neću... Nemoj da je stara, morat ćeš joj mazat, noge siće to. O, nek bažim, ne. Brzo će se razbolit. Neće bolet. Temperatura da, mora skidati. Da ću ja njoj krvi svoje bolet. Jeli? Pa, u tebe vrela krv. Ma nema, on ma mora biti zdrava ako Bog da ih će. Travit ćemo bolet, zdravo, dobro. Jel' i tamo hladno? Po hladu vrijeme, sunce grije, po hladu. Šta ću sad u nedelju Uskrs? Pa ješto. Ja, ovaj je hrvatski, kad je srpski. Pa Ivan je rekao še druga nedelja. Tako sam čuo. E dok on ne padnu, ja nema li poti.
Ja. Ima li teče komšije? A babina voda. To ne je vrat. Či? Moga. Ozbiljno. Boga. Pa nisam godavno vidio. Drži bikove, pa, nije. Drži dva bika neka. Ono gdje nisam znao što da. Ti ne vidio li kod kuće za neko vitra? Ne znam. Kakva je voda, fali vode u selu, jel ne znaš? Ne fali rođu, ovdje nema zapala voda, ovdje je planinska voda dovedena. Ja mislim da je nema u Bosni i Hercegovini baki. Bosni i Hercegovini. Gdje mi onaj reci, imao sam sinoć jedan poziv. Ja. Neki čovjek, gledaju oni moje snimke. Ja. Mislim da se zove Željko. Ja. Jer su ovdje živili ljudi. Srpske nacionalnosti ili hrvatske? I srpski i hrvatski su živli ovdje kod nas, između. Pa me, eto, tuo se sa mnom, nisam ga pitao kako se preziva, kaže da je udavni, ja bih rekao, Petočić. Ja. Pa ćemo doći, ja mislim, za jedno 15 dana dok on dođe, ja mislim da je objeljen, nisam dobro razumio. To samo mogu biti onda, snim, ali ćemo i snim. More isto vraga biti tamo. Ali čeka, ima onaj, stanku Željo. Ikić. Mater mu je iz... Gori kako nam se rekli. Mislim da je on u policiji rođa. Jeste. On u policiji rođa, ja znam. Je. Od Huma, tamo ono, kako nam se rekli, za Huma, sela. A tamo, kod nas Hum, ja. Pa ima zlokuće, oni strane. Ma, a drugče je kako se rekli. Zjave ti je ondje ona bila bolan. Ono. Jeno je fin. Šušljici, jagodići. Šušljici. Kutlići, kako? Kutlići. Ne znam, nije. Šušljici. To smanja sela bila. Ja vole. Peše skuća. A jeno je ima sin bio ovdje u Bugojnoj policiji. Ne znam ja koji je, ne znam. To ti bolje znaš, ja sam mlađi. Znam ga ja. Koga ti ne znam? Pa držao ovdje. E. Pa ja. A Popović? Popović. Iz Golog brda? Pa ja, iz Golog brda. Popović je još tu dobar čovjek, fin. A ja bolam, dobar čovjek. Znači doći od ovdje. Tako je sinoj sa mnom pričao, kaže doćemo Petrovića, malo ćemo s njim zabilješiti. Eto, baš mi je... Tu tamo na kuću. Ma nema, kako dođe ima bujno, nek. Provoda nek vidi, nek sve. Dođu, je li je bilo puno ovdje, puno njih živo. Bilo je tamo. Domaćinstava. Ja svala mogu. Tamo je bilo tri kuće Hrvata, muslimana, dvi Hrvata, tri Hrvata. I vama su bile Srbi sve vama, gdje su sada pećani. Ja. Yeah. I ovdje u našem selu jedna srpskina. I ovdje srpska jedna. Tamo gdje sam ja očuha. Nisam ovo dobro podesio. Dobro je to. Eto sad danas. Sad snima. Nisam, još mi diguje. Ne, veliš, postiš do podne, od podne ne postiš. Ja. Tako sam to razumio. Kad sam došao, postio si. Jeste. To je do 12, jel? Poslije podne ne postiš, nakalam ćemo, na nas pola dana sutra. Pa sutra ćemo nakalamit. Znači može i tako, pola danas, pola sutra. Mogu ljudi, ali ne mogu ne ljudi. A tu? E pa je tako je to ljudi. Ostalo. Jel živ Fadil? Fadil mi je živ, jaran. A ne da sam snimat, on je malo nezgodan. Pa dobro, nije on. Dobro. Ma nije momak dobar, ali... Dobar je, hajde. Dobar je, jel te? Dva, tri puta sam ga snimao. Vidio, što sam pripratio. Narod malo pošao slat novac. Vidio, što sam... Da Hitrovašće će isto... Da ja pomognu malo. Da sam živi, ne znam. Ma vidio sam. Vidio sam. Bježi, ne da sam snimat, teško ga prever da se da snimat. Ma daj, se omeća. Ja ne znam što ti ljudi izbjegavaju to snimat. Pa boje, neko se boje. Joj, boje, istane. Ne, nije to, od čega će se boje? Od čega da se boji? Mene snima i na tapirćima snimaju. Pa šta?
Bože moj, ali to čovjek upita, smijemo, to s njima smiješ, rođo, ako ne smiješ ženska... Pa ne smijemo nija bez pitanja. Pa normalno, niko ne smije, pa vidio se u Puradžiću. Da niko te neće snima što te neće upita. Pa malo je to neko puno je. Pa meni je čovjek prišao, kaže, kad kola stane, dođi Boga tamo, podane šatr, da ja s tobom popišu. Da te malo počasti, pa ja, da te ja snimim, kaže, na YouTube. More rođo, gdje hoš, samo me nemoj tuća, ostao. Pa ja, što ja, ja odmah, evo, upgojno dojnem na humanitarni koncert, ja kažem, koja god ne smije, nemojte blizu mene. Da ne igre blizu tebe. Nemoj blizu mene koja ne smije, koja smije radi sa mnom šta hoću, i ja ću raz s tobom. Igre žene s tobom. Pa igre će, pa što neće. Bude li zgoda i nezgoda? Ja se dešavalo? Ima, svašta se. Tebi opriča, Dija. Svašta se desi. Dija, znam. Pa nemam ti šta priče o tome. Žene te vole, jel? Volim ja, nija vole i one mene. Vole njega sve zovu, pa je. Gdje ti ić? Šta? Samo te ženiti još. Ma naće se i to, da će ba Allah sudbinu zari za to, jadan ne bilo. Za nas dvojice. Ma nema li pa treba da dadne Allah, dragi. Ne, ali samo ne moraš ti ni uzeti svašta, bole. A ja? Jel'e? Ma ne more, bole. To je danas. Pa tako je danas. Šta ću ja ako ja moram odmah iz ujutra vod doktoru, pa što će mi? Pa rekao sam ti ja, ti će spremi, maš tabane, podmazivaj. A šta kola te budi? Šta će? Maza tabane. Ma nema, neće ona maza doktoru. Ma neće ona mene vod doktoru. Ne, moje, moje. Ne mora to. Ja sam čovjek veseljav, bolen. Šta, ali ja smijem reći šta. Ja... Ovo će ako treba nešto raditi. Može, i to joj, ako ne sviđa se, nek napusti odmah, jel' tako? Jel'. Samo ja znam da bi živla, ja bi najvolio kad bi se kakva sirotica javila koja je nemogućna da živi sama. Ti bi sirotinju kako? Bi sigurno, najvolio bi rećemo, nek ona ima i žensko dijete svoje, primio bi ga baš ko i svoju čeku. Eto, isto. Ako se bude ženiti, od mene ti je snimanje svadbe, besplatno, važi. Naćemo i muzku. Sve, rođo, ali ne moraš dita baciti, ako ima dita. Nije krivo djeta. Nije, ničije krivo djeta, niti mora biti krivo. Kako god ja svoje volim, treba da i ona voli svoje. Ne ti meni reci, evo ovo daš sukut, krećeš se sukut. Jesu. Današnje žene i one žene u tvoja vremena, imali razlike? Imao. Jer su prije bile poštenije žene i sad? Isto je to rođo i prije je se radilo, samo što su bile bolje žene krile, znale sakrit. Znale sakrit prije? Pa je, a danas? Danas je ovo. Danas je mobitel izda, jel? Evo ovo je danas. Samo kaže daj šifru. Jest. A prije pošta pisma donosio, jel? Normalno, znaš. Daš poštar još. Ti znaš da se kolo nije moglo poigrati ako nemaš maramice. Kako? Kolo nisi moglo poigrati nigdje. Ako nemaš maramicu iz djepa. Ti si morao imat maramicu. Morao si je imat rođo pa da poigraš kolo, da je mazaru kupati. Da nešoj maramicu. Ma i jes ti igrao. Da lahaj za maramicu. Pa nije to. A na prozor dođeš, nema otvora prozora, nema kroza staklo. Moglo ti je sakrati da ti svaka... Na liste i na prozor, jel? Pa jes. Jel ti otvorila prozor? Odmah, gotovo je. Otvorila do mene, otvorila. Ne valja, jel? Odmah nije valjala ako otvori prozor. Tako je. Nije poštena, jel? Tako je se to radilo prije. A kako si znao onaj u kojoj sobi spava? Pa sve se znao. Sve se znao. Ako je prozor porosio, tu spava, jel? Ako nije porosio, ideš u drugu tamo. Pa reknio ti. Druga soba, drugi prozor. Reknio ti prija. Tu spava i tu. Pa ja sam rahmetli svoje žene samo dva puta odšao. Treći put je dobro. Na prozor? Jes, i treći put je dobro. Odakle je bila? Komšinica ili? Odopar je, odakle je put je bila žena. A to si ti imao dobro platu i penziju? Ma ja sam radio. Pa zato se ti je žene tako lako. Ma imao ovaj podršku jako. Jesi imao podršku? Štelu? Štelu. Jesi dao jajnje? Jesi dao jajnje? Ma nisam ništa bolan. Šta ću dat kad... Sam ja bio momčina ko 30. Bio facak, jel?
Obolio ja njiva, ona mene. Pa je. Udri. Pa i danas, volim ja žene, danas dan i ona mene moraju voliti. Ako je... A mene ne interesuje šta čija radi, kako radi. Ali ako imaš čovjeka... Znači i prije toga bilo. Ma, još to je... Šta mi je bilo? To neće nikad ukinit se nikad. Taj običaj, to se ne ukida. Ma to, ne može se ukini, bole. Kako će se ukini? Ne valja ih šta rade. Ma daj, bole, valja, bole. Mislim... Ma nema, kratak je živa danas, ovo je kratak živa, bole. Ne, u mladinac ni jedan, evo, ako ode upgojno pjehe i vrati se sa mnom, evo glava sramona. Nema kondicije. Pa nema, šta će imat, kako će on kondiciju imat? Evo, ja odem na te humanitarne koncerte pobogojno sam uvijek. A vidio sad ti igraš uvijek. Ko zejce. Ale rođo, ne pijem, ne pušim, ne lumpujem nikak. Pa za ženama ja volim, žene vole i one mene. Pušio je, ali što? Razbolio se i bacio, više nema. Ubit ćete ljudi, nemoj blizu žene. Nema ubiti, ja neću njegove žene uzeti, nikad. Neš? Nekada ja njegove žene neću oduzeti. A kako ono kažu? Kad valja njemu, valja i meni. Ma neko on kaže, neko ona ostupi od mene rođa, ako je udata, ne treba mi to. Neš udata? Ne. Samo pošćenicu i... Ma samo mora udovca doći u obzir i pošćenica. I cura? I cura. I ne udata. Koja je ostarila da nije se udala. A da uzme mlaju od puno, nemoj, to mi nije. I da ne kašlje puno, jel? Ma, za kašen mora kašlje. A to će da puši? Ne, puši. Šta ću joj ako puši? Ne dvije žvakli, žvači. Joj, joj. Ali samo treba biti čovjek prema ženi rođu. A i žena prema čovjeku. Ako ja nju poštujem, treba i ona da poštije mene. Ako ona poštije mene, ja ću nju produkt bolje poštovati. Najbolje je biti. Načinu ženu. Jer ja sam živio sa ovom ženom svojom rođa, ja sam živio ko? Ja ne vrijem da ga moraš naći u selu da rekne da je iko bolje živio. A kad je bila žena živa, nisi bio hodio po tuferčima? Ma dobro pa nije. Sam hodio, pa šta, sad dostao tako, Allah dao slobodan ostao, šta ja? Ja da sam mogao platiti, ti kako ne znam smrti, ja bi je platio. Platio bi je. Je bolovala? Ja šta je, pa bila nepočetna žena. Onda nije ti bila... Pa poslije oslijepila šećera. Oslijepila, pa... Po Sarajevu hodaj, pa... Daj onda, doktore, daj onda. Pa u travniku je ja dovuku, kaže, nalaze dok je povedim u vićama. Kad je povedio sve nalaze, moj je lipi, kaže, nema od nje ništa. Pa šta ja mogu? Ako je moraš spasi, spasi je, samo zini koliko špara. Hoće li doktor para? Pa neko, pa šta će... Hoće li ovako? Pa hoće, pa mora... Vole paru. Pa šta? Pa ne vole svi. Pa i da nisam imao para, ne bi mi je ni primio. Jel da? Pa ne bi siguran bude. Ko će slijepu ženu primiti i ne pokreti? Nemoj to para maliti. Pa što? Gledat će doktor jebote. Nek tu gleda ako god hoće. To me briga. Ideš vadi zub, kaže daj para. Ma sigurno, gdje volim. Ma ne mreš ti. Danas... A šta, Bože moj, ne moramo svi ni zdravi biti. Nekom je fali ono, nekom ono. Svaki mi imamo mahane. Bilo žensko, bilo muško. Mahanu moraš i mene. Svi imamo mahane. Jes. I ja, i ti, i ovaj momak. Sve, nema, ne postoji ga, rodi se pa s mahanom se rodi. A nekoga, u nekog se ne vidi ta mana. Neko se rodi sretan, ko ti. A neko se rodi sretan. Ti se rodi sretan, izgleda. Ja, hvala Bogu, ja mislim da sam od Allaha radio da mi dadne mogućnost i slobodu i da mi dadne zdravlje, jer ja sam bio pošten i očuvao svome. Jer ja sam očuvao svoju od 19 godina. I ošao u vojsku godinu. Nisam imao ništa. Mene je sve snule išlo. Ja je se poštovala. Sjebala. Djeca roditelja. A danas slabije.
Nema. Ma svi se okreće, planeta se okreće i svi se okreće. I to više ko što je bilo, neće biti. Sve se pokvarilo, ja? Sve ovi mobitele. Mobitele. Ja evo hodam po tim tepećima, ti znaš sam da nema tepeća, da ja nisam na njim. Ne, vidio sam. U olovu sam svake godine na dva tepeća. U olovo ideš? Idem u olovo na te tepeće. Po čitav dan se igra. Pa smo išli Puračić. Pa u Puračiću sve tri dana sam ja bio. Sve tri dana. A tamo noćiš, jesam? Nisam, nego sve hodio sa autobusom. Busom danas dođeš, opet ideš? Pa ja išao sa braća busi, išli prvi dan. E, mi iz Katnja žene zovu, kaže, hoćete li doći po nas da idemo i mi sutra. Koliko vas ima, 60, hoćemo. Šta? Moje iz gornje kraja žene, to su prijateljice što ne postoji na ovom svijetu. Eto, to su žene, kulturne žene, veseljak. Tu grmi. Vidio sam. I nema ljepših žena i bolji. I tam uvijek ima ne igranki, perila. Sad ćemo sa mnom kod teferčima. Sad ćemo oko Bogu. Sada ćemo se, kad sam te snimao, one plesačice kod tebe igraju. Busovači na kurir. Ja, vidi, ja što se sad bojim. Ne bojim, sad ću se bojem, briga mene bolam. Pa jedno je živi u Novom Travniku, sa mnom pleše uvijek. E, i god dođu. U Novom Travniku? Pa je. Halida. Auuu, mačka, Dorica i ona, čuo sam. Ostala je Dorica. Umro je. Ja je. Može. Pa šta ćeš? Halida, Jaran, znam je. Igrala je s tobom na kuridu. Moć, svugdje ona sa mnom hoće poigrati i plesati i sve. Svugdje. Što? Vidim, imaš titini kalendara. Imam rođa. Ja njegov kalendar uzmem. Kad ti je to bio... Kad valjalo je. Šta reče za titin kalendar? Odemo u Jajce, ja u Jajcu kupim sebi svake godine. Svake godine kupim. Ti tu si volio, znači, i voliš i dan danas, jel? Danas dan i mrtvoga volim i volio bi da je on živ, ne bi ovako do ovoga Stepana došli. Rođa. A umret sam morao. To od Allaha dragoga, ko misli, to je Allah dao da se umre. Šta bi da se ne umre, ko bi to ti svi hrani? Ko bi nas i oblike hrani, jel? Bezvore. Šta ti? Mujo, reći imali ste i komšija? Jesmo i Srba i Hrvata imali i dobro se živilo, fino. Kako su bilo odnosi, jeste se fino, normalno pazno? To je bila pažnja, znaš kako je bilo. Pojedno. Jedni drugima pomagali u poslu, u svemu. Isto je jedna kuća? Isto da je to bilo jedna kuća. Tako je se... Tako se fino pazilo? Ma fino. Svi. Vlast tada bila fina, dobra, što? Ali, eto, došlo do toga tako... Gudale zavadile, jel? Pa je. I sad bi se volio srest ljudima i... Što se ne bi volio ispričat, poznat? Ja se volim srest sa svakim. Ja mislim da nisam nikome na rep stao, niti mi je ko stao. Sretaš se, dođu ovako pa, ubići. Sretam, kad odijem na koridor, tamo ja tražim svoje rane da vidim i... Sretnete se, ispričate se. Normalno. A jesu li dolazili ovdje u selo? Da imam. Dođu li selo, obiđu li zemlju? Ponekad. Rijetko, jel? Ma ja rijetko dođu ti, prodaju, evo. Ile Krstanović, on dođe. Kako? Ile. On rasproda ovdje zemlju svu. Kako se prezivao? Klajđija. Ile. Ma on nije prodao još svoje ništa. Ma nije prodao, prodaje. A sve fini ljudi bili, jel? Fine komšije. Ne moraš... Reći. Ne možeš duš kvartu. Ja bih pozdravio svihu. Kalajđu, Ilu, Vujić, Milana, tamo. Krstanovića, Zorana, Mitra. A Mitar je... Mogu bojiti, evo.
On je ugovorio. A nebitno, gdje daje, pozdravljate, jel? Moje, to je dobro, da čovjek bio, hvala. I dobro došli, svaka je dobro. On je htio izbogojna ići nikud. Ima svoje dvije curica, udale mu se obe, sad oni žena ostali on u Pemzi. U Slavku ročati je on rodio. Ja. Fino čovjek živio, nije ga niko dirao, nije otišao niko. Braća su mu tamo oko Bezine. Ja isto, ja Duška, ja volio Duška Krstanovića vidjet ko brata svoga, rođenoga, et. I Vujić Milana, kad izruge s mene, jer dojde od mene šaha sunuć. Kako se prelilo? Dolazi li jedan drugima? To je bilo, bolje. Na selu se iskupljali? Nema da čovjek opisat, eto kako je bilo. Kad je na ovakvi način, sadašnji. Mi njima, oni nama, sve to išlo, armija, to sve išlo. Kad si išlo u armiju, u Uvijsku, ispraćaj bili. Oni nisu gledali ko si ti, šta si. Oni mi je gledali ko si, ni šta si. Kod nja je ljuspano bilo i kod ovih stari čeljadi, ostaju oni uvijek ljuspani. Siguran budi, ja ti kažem. Kod mene su ljudi. I ja ljude sreto, lijep, fini ljudi ima. Debolan, to su ljudi debolan. Nemoguće. Kamo sreće da se nije desilo što se desilo. Da se nije Bog da smo ostali skupa svi. Da se i se ovako živo. Bolje bi živio. Živi ko što je se prije živilo. Svi bi bolje živili. Svi bi mi imali bogatstvo. Ako nema u njega, ima u mene. Ako nema u njega, u mene ima u njega. Tako. Sve je to bilo. Na posao se išlo skupa, sve se, što se kaže, samo eto što se nije za jednu sorku sidalo. Yeah. A ostalo je sve bilo. I njihovi momci su isto išli curama koji na prozor, jel? Pa ja šta da? Šta da čunete? Malo je u nja drugčije bio, ali u nas, u nas je prozor bio. Ti si morao na prozor. Je spao ikas listava? Pa ko? Ti. Pa ti ću pas bolavit kad sam ja odlove krila. Pa kad te gurne bacite svi stavno na ljutiše. Ko će gurne? Mlada cura. Možda je mora me gurne, ne ideš onoj koja nije cura. U redu bolavit. Koja nije u redu, jel? U redu. Koja nije u vinko. Kad sam ja već i djavo vije od nje. Uvijek. Ne bolavit. Staš lijep je. I sad evo vidiš, ja po tim trpećima hodam, ja svakoj kažem, nemoj blizu mene ako ne smiješ. I ako nisi slobodna žena, nemoj blizu mene, matrijeti, jer me snimaju. Da ne bi dobio ponosi, jel? Neću prvo, ima ljudi, ljubomor, nije ljubomor. Ima toga. Možda i toga, ali neću da to, do toga dolazim. Ima slobodni žena, ja prihvati ono slobodno, nemoj. Što ima čovjeka? Neka tebi Halide, jel? Ma neka svaka ti. Halide je jaran, jel? Njega mene, pa joj, jesi ti. Ja ne gledam po nacijama šta je, koji i kako je. Nek je samo u redu i nek je na svom mjestu i da je pametna, a ne. A žensko ne valja da ne valja. Svaka je dobra, jel? Svaka valja. Svaka je i dobra i lijepa. Samo treba biti čovjek. Samo mi muškarci ne valjamo, jel? Ima nas potvoreni koliko nemoguće. Da, danas muškarci ne valjaju, žene valjaju, jel? Siguran, budi, to ti je 100%. Kod mene je tako, a kod... Kod mene? Ne znam, ne valja. Kod mene. Slobodno ti do kraća. Ja ženu volim svaka. Ne može nikako reći da je grdna, ne mora grdna biti, ne mora biti ružna. Za mene ne mora biti ružna. Treba se žena i poštivati. Ja poštujem njiha, one poštuju još više mene. I uvijek sam među ljima. Uvijek. I moj tjeta Ferić ako ima tu i... Tamba lamba, jel? Ma jel, bolam. Voliš igrat, eto? Ma, volim sve živo, i ples, i igru, i sve, šta god ona hoće. Samo si jednom ženjen, jel? I pa, tri. Nisi bio pošćenac? Nisam.
Sigurno? Nisam rođen. A ja sam čuo da si bio ženjen tri put. Nije bitno, bolje. Gde ti, nemoj da lažem ovim gledalcima. Pa i sad bi ja se tri put oženio. Ovako mi tamo tri prsta stoje iza tvojih leđa. Nešto mi se prikaziva. Nemoj to. Haj, dobro. U mene je bio život dobar, stvarno. Bez aprikavanci. Šalim se, voli sam ovaj naš šalk. Naš mene. Žao mi je što sam ostao ovako, nemoguće mi je. Tako ti je propisano, eto. Ali Allah dragi tako dao, jedna mora. Jer u mene je žena bila nepokretna jedno vreme. Nije jedno, nego 8 godina sam ja služio i nju, halal joj bilo i na ovom svitu i na nju. A da sam mogu joj plati smrt, ja bi je platio. Siguran budu. Je vera je bez žene, bez svog druga. 7 godina, evo kako je umrla. Niti je valja imet, niti ne imet, jel? 7 godina, šta je bolje, kako mi je reći. Umrla, žeruj me da sam, ko? Sve i moramo u mladosti vikat, ovako, ali kad dođe starost, onda je čovjek za ženu. Potrošio sam para da ne bi slago najmanje 1-8 hiljada za ovo 7 godina, jesam više. Bez veze. Jer ja ode svugdje, gdje se god te peć pokaže, ja idem. Dobro, jesu sad kako je žena. Kako nemam žene, ja sam otkriven čovjek, ja sam pošten čovjek, ne diram nikoga, niti me ko dira, niti diram koga. Ali žena koja god hoće sa mnom, hoće i ja s njom. Samo nek nema čovjeka. Ako ima čovjeka, odbij od mene materijetik. Nemoj. I sad tražim da najdem finu ženu, da hoćemo. Mi ćemo mi skupa tražiti, hoćemo. Hoćemo. Ne bižim se, a ni od koga vola. Što? Samo nek ona poštije mene, ja ću nju tri put bolje poštiti. I da se volimo. A bez volitbe nema tu života rođa. Kogod koga ne voli, ne može živi skupa. Kako je bio u braku? Pa ko? 43 godine sam ja živio sa svojom ženom. Još malo i zlatni pir. Šta je zlatni pir? 50 godina. Jeste, meni je 43. godina kako sam u braku. Prije bio pir, trke, jel? Pa bilo, ja, trke bio pir. Ja sam letao. Kako su bili običaj za pir? Daj mi opiši malo ovim gledovicima. Koliko je to trajalo? Po 3 dana. Tri dana bude. Lom? Lom. Pir se stavi... 3 dana leži žena u krevetu. I? Namazan. Hajde, natrku, izanu pelonku letiš, košulju. Bile su trke, pješačke i konjske, jel? Pješačke i konjske i dječje. Mala ili velika, da, tako su velika, klasirale. Djecu. Velika trka bila košlja, a mali prštiri se stavljale za djecu. A konjska trka? A konjska je bila... Ljud su i ovnove stavljali. Nagrada bude ovan? Jest. S konjem ko prije? I odakle se trčalo? Pa ovdje se po 2-3 km s konjima, bolje. S konjima? Ja. Ščapaj. Ja sam, usta, ja sam išao 8 km i leti. Odvede i on odakle će leti. 8 km. I kakvi ščapovi spominju se, šta? Pa to su bile samo koje nosio kad brdu. Ščapovi nosi. Da se mora pogurat. I jedan šava po ustima. Što u usta, da ne bi jezik zadeblio, jel? Da ima zraka. To dođemo. Ali nema ti piroga, nema te perića, ko što je bila. Bilo čupare, bilo komači, bila tucilja voća. Sva postojalo. A sada nema. Vršidba, jel? Nema. Kako se vrhlo žito? Vrhlo se s konjima. Mjesec dana sam gonio konje, ba, zanesi ti srpske. I vihara, jel? Moj, i vihara. I na večer, bi žena samo zapio na prozor, to se sve sabari. I prijela. Nije bilo struje tad, jel? Kasno je struja došla u vas, jel? Kasnije je došla, kad sam ja dovolj svoju ženu. 69. je došla ovdje. 69. je struja. Ja. Tada je došla. Bila voda po kućama ili vani kolom. Korto bilo na selu. Vod je donosila se voda. Sa velike vode je nosila se kuće. Vidio sam korto.
Ne, i nije ti bilo teško nikad, ništa. Cijeli dan bršeš i gunjaš konje ili oriješ ili ne znaš. I opet na večer ti nije teško. Pjesma bila sve. Ovo ne voda, ovako ne voda, ali eto. Nema moj. Sad nema ni slabo, evo vidiš, ni igranke nema ovdje. Pa ja gledam na donjem kraju, svake hefte, eto, samo Ramazan sa što je prekinuo. Na Meoriću nema hefte da nema igranka. Ali nemam ja svog auta, ja bišem ja svaku noć bi ja išao. Provjer ću ja dima, idem ja i ti. A znam ja sve, ja što bi... U dubu će biti za... Imaš u tezu, u pisu 22. Bajram. Bajramska... Po sjelu. Ja jesam. Hiljadu žena bude, ja? A tu idem ja. Ti si kraj glavni, ja? Ma glavni je on, ma. Eto. Eto, malo smo se ispričali, naša ovdje. Pozdravit ćemo ove naše gledalice. Ko nas zna i ko ne zna. I ko me zna i ko ne zna, ja ga pozdravljam i nek bude zdrav i živ, da Bog da živio 100 godina. Tak, svi redom, jel? Da Bog da nikad niko doktor ne otišao, ko što nija ne idem. Samo pile hladnu samo vodu. Samo mu to želim. I samo pile hladnu vodu, koji ti. Pa šta ja mogu, ako je naučio, ako nije, ne moram mu ja, šta. Šalim se. Eto, pozdrav od Muje. Za ostale žene, rođo, ostale žene pozdravljam isto, sve svoje rance pozdravljam po svim krajevima. Koju najviše? Nema tu i koju. Ne, nemoj mi se gubit, nema jedna. Ne gubim se, nema za mene jedna. Sve su njegove. To su moje sve rance koje putuju, koje hodaju, koje... Hajde, dobro. Eto, vidimo se i druge prilike ako govorimo. Živle one, zdrave žive bile, i ja i one.